Ruka. Tako. Čvor. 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 Bradu. Mašna. Ruka. Onda Dobro. Imenica samo. Sva imenica. Ne. Ukrstiš. Jedna preko druge. Da, pertla. Tu je staviš. Šta? Tu šta? Šta tu? Šta? Pertla. Uđe. Ajde mi možeš da ti... Daj mi da režemo. Ajde. Kuk na zemlju. Ovaj kuk na zemlju. Oba kuka na zemlju. Suprotno. Lice na zemlju. Sram te bilo. Rana. Leđa. Prst leđa. Aneta. Ruka prstu. Druga ruka. Ruga. Gore. Gore. Niže, više. Šta je to niže? Niže spusti. Niže. Šta je to spustiti? Jel? Niže trup i glavu. Šta je to? Sklek. Eto sad. Niže glavu. Ja ovo nije sklek. Veri se mnogo ti gluma. Više trup i glavu. Zajedno. U isto vreme. I glavu i dupe nisu. Može prati mene? Ne može. Šta je pratiti? Da, gledaj, ne može gledati. Šta je gledati? Da li si mogo teže da Može pantomima. On mu je pokazao da nešto neće da radi. Ma sve je gotovo zvezno od kako mora, evo. Nećemo da uđe s nami. Čekaj. Ne. Zaveta. Niže i više. Šta treba da radi? Ja gledati, mene gledati ne mogu. Glagoli. A ne znam glagol, a? Ne sme glagol. Hoćemo. Ajde. Ajde još jedna igrica, ajde, gospodo. Evo ovako, trebaju mi 12 osoba. Evo. Ajde. Daj mi markice. Evo. Dođi, rekti. Iza.
muško stade. Za žensko ti ćeš tu da staneš. Ovako. Ti ćeš tu da staneš. Ajde muško. Ajde na muško. Evo ne. Ajde, tebe ja volim. Ajde. Znači sljedeća stvar. Ja njima podarim, vi gledate pravo. Ja ću njima da dam papire, na papiru piše nešto. On pantomimo mora da objasni tebi šta je to. Nemoj da okrećeš. Mogu ja da budem pantomima? Mogu. Daj meni to, molim te, hoću ja da budem pantomima. Tišina, tišina. Hoću ja da budem pantomima. Zamenite vas stvarno. Hoću ja da budem pantomima. E sad, ajde okrenite da vi pročite i objasnite. A jedan po jedan samo da objasnim. Ajde, prvo idemo. Šta tu radi? Čekaj, idemo jedan po jedan. Šta imaš? Ajde! Dođi, ajde! Ivane, Krene jedan po jedan. Stani vas troje, čekajte da on objasni ovo. Ne pokazuj još. Pa nije mu nego kaži. Kaži stručno. Kaži nešto, navedi je znači šta je, gde se nalazi kod naš. A ti pričaj da bi on znao da znaš, valje da si provalio šta je. Znači on je žensko. Kad ima kultur je žensko. Ne, ti treba da pitaš, znači, da li si žensko, da li si muško, šta si ti, znači, to što pokazuješ, znači, a on samo može da ti kaže da ili ne, i ništa više. Pa kako? Da, pa kako? Biraj. Ne znaš da se izraziš. Pojam je vezan za temu. Pojam je vezan za temu. Šta ima? Pa kaži slobodno. Pa kaži. Kaži slobodno. A, si treba da drugu igricu. Sutra... Prekinite vi tamo. Nemojte ukapirati šta je i onda je najteže njima. Kaži bre. Govori, molim. Govori već jedno. Dobro, a šta ima tu kod ženskog polnog organa? Doktor bi rekao, to si ne išao na toliko. Dobro, ajde, kaži šta je. Klitoris. Nemoj to... A da, pokazala si. Šta ti radi?
vergu. Probaj za žensko, pa kaži za žensku struju. Pa viš da kaže da verga. Polako, polako. Polako. Tiše, tiše malo. Znaš šta je to? Znaš šta, kao čekaj. Kaži! Pa kaži slobodno šta. Svi smo mladi ovdje. Neći izađi s Nema, je bitno, znači, pazi, ti ćeš morati jednog dana tu reći da kažeš, koju sad hoćeš da kažeš, a vidjet ćemo sutra s jednom igricom, reći će ti si imat ćeš lajka na putu, koji ukazuješ mu prvu pomoć, koji ne zna ni šta je penis, ni šta je vagina, ni šta je testis. Znači, slobodno možeš da kažeš svojom reći ono što kako hoćeš. Ne treba da te bude Ajde, sramota. ti ćeš da mi šapneš. Čekaj da već s njima kažem. A ja ću napišem nešto drugo, ajde idem zadnje. Nešto drugo, nešto drugo. Pa neće da man svijet. Koji ti igraš u prvu?